Dečija mašta i vešte ruke mališana uz pomoć i podršku nastavnika, ali i roditelja, stvaraju interesantne, ukrasne i upotrebne predmete od slame, jer, kako kažu, to predstavlja deo kulture našega kraja. Izrađuju se i ukrasne kutije nakit od drveta, a u ponudi se mogu pronaći i školske novine u kojima su pribeleženi svi uspesi đaka kao i novosti iz ove škole. Svoje radove učenici su predstavljali i na raznim sajmovima, a trenutno najveći zadatak jeste prodajom proizvoda sakupiti dovoljno novca za kombi. Kako objašnjava đak Danilo Dudaš, rad u zadruzi veoma je zanimljiv i nudi mnoštvo opcija za kako igru, tako i učenje, te ističe da deca rado učestvuju u aktivnostima ovog tipa. Ja jako volim ove naše angažovanja za učeničke zadruge, puno što smo putovanja, a najviše volimo one radionice kojima mi idemo da pravimo, kao što pravimo ove kutije na Sizix mašini, kao što pravimo od slame, slike. I to je nama sve zanimljivo i jako volimo biti u školi, družiti se s nastavnicima i đacima i praviti. Učenička zadruga Matija Gubec postoji od kako postoji i škola, ali je jedno vreme mirovala, da bi sa radom počela ponovo od 2004. godine. Ministarstvo obrazovanja podržalo je ovaj projekat, te je od dobijenog novca kupljena oprema za proizvodnju. Ovo je jedna od 112 škola u Srbiji koja je osnovala učeničku zadrugu prema važećem zakonu, a kako ističu i škole, svi su dobrodošli da postanu članovi. U učeničku zadrugu nisu uključeni samo učenici, nego i roditelji i mi zaposleni. Dakle, i svi oni koji žele, pa možete i vi ako želite, svi su dobrodošli. U čemu je akcenat kod učeničke zadruge? Jako je važno stečena znanja primeniti i ono što je aktuelno, je li sam sebi osigurati neki mali poslić, neki prihod. Mi za sada od prihoda koji je relativno skroman, koji prikupimo prodajem naših radova, čuvamo sredstva za kombi koji bi nam bio potreban da i naši učenici mogu pratiti sadržaje koji se realizuju u Subotici ili u okolnim gradovima ili u drugim državama. Krajem maja učenička zadruga škole iz Stevan Kuta učestvovaće na smotri učeničkih zadruga Republike Srbije.